Optužili je da je špion, manipulator, voditelj kao Ivana Šopić, dala je reč Peci Laziću da komentariše prethodni klip i mišljenje Ane Ćurčić da je Ivan Marinković špion. Poenta je da li je Ivan špion, u kom modu treba da budeš da tako razmišljaš, govori je Peca. Ona je špion, to je radila u spoljnom svetu, dobacuje Zvezdan. Milion puta sam sedeo sa Zoricom, isto su govorili da su oni špioni. Možda čujemo dana čuje nešto od Zorice, jer Jana nešto prenela, nije pitala, nastavi je Lazić. Samo sam tebi na podeli rekla da si špion i policajac, rekla je Zorica. Zatim Janju šiznu informacije iz spoljnog sveta koje su Anu prikazali u negativnom svetlu. Mislim da većina ljudi, neću da kažem svi, ali većina priča da je faliran. Ja kad sam sa njom imao dopisivanje napolju za Zvezdana, kad me je pitala da li je to realno i video i u drugom svetlu. Zamišljao sam je kao ženu koja je mangup i da ima šliv devojke koja je van svih učesnika. Ja sam rekao da je faliranta, ali njoj nisam rekao sve najgore. Jel sam je uvredio? Videla sam da manipuliše situacijama koje mi se nisu svidele, rekao je Janjuš. Niko od vas sa mnom nije probao jedan dan osim pojedinaci da upozna meni da znaju kakva je Ana. Donosili ste zaključeno na osnovu Zvezdana. Ja kad sam ušla o Zvezdanu nisam iznosila ništa iz njegovog života, iznala sam par stvari. Ja sam ostajala, borila i volela, prestala sam da volim sebe voleći njega. Mene ova prevara najmanje boli, druge stvari su me bolele o kojima ćemo mi ovde da pričamo, dodala je Ana.